Tabii dedim. Evet, saçma. Haberi İsmail'de. Nacımın yahut o de. Mnogo bolje ljudi izgledaju, ali ne sam stati ispred, koji sam ja kraj. Sve sam koji put mi se odešao. Znači Igore, stani na sredinu, ovdje. A onda će ja pobjegni, pa da. Nije municije. Šta je bro? Ne znam šta je ovo bilo, ali nastavljamo da igramo. Ovdje pada. Ti, puklo crevo. O, pa vidi ko je tu. Ne mogu da ga pobjedim nikako. U, ovo ne treba, brate, ovo je velik auto. Neće nikako da ide. A onda uzet ćemo... Fuck! Ustani bre, ustaje 3 dana, a bukvalno. Stigla je policija, neću policiju da se zjade, ništa, a nek me ubiju, pa ćemo naći neki auto. Čekaj kad lupim, gledajte ovo. U, ono je puku sačuno, uuu. To je bolelo. E, više nećem s policijom zezati. Naćem sad neki auto. Koliko je metko je? E, koliko hoću. Da, brate, što je radim? Što pucam, brate? Mogu ovako da dođem i da ga izvedim iz auto. E. To je ta navika iz GTA 4. Moraš da ga ubiješ, nema druga. GTA 4 baš... O, davno sam ga igrao, ne sjećam se. Ovako, opet ta muzika. Davno sam vozio ovako, to je, jako sam redko vozio ovako. Ende, zajebanci, pogledaj ga, pišite. Pozit ću malo u first person. Person, nećemo. Idemo na misije, pošto ne znam šta više da radim. To ću, mene ne znam, brate GTA, ja ne znam što da radim. Znam bi ja da ne snijem, sigurno. A idemo mi na misiju, čekaj waypoint da ugasimo. Ne treba. Ne tako. Nisam se što navikao na igricu. Igram neki 6-7 sati sam već igrao. Eto. Znači idemo na to. L. To još nismo bili. To je, bar se ja tako sjećam. Ajde, označim ja to. E, cheat code je to. Ako je ovo lalalalala. Gdje si ujebati, to je što znamo. Pa ajmo tamo. Ne vidjeti, mogu ovamo da idem. Gdje sam značio, ne bi znao ni to. Pa, fode znak. Ne znam koliko mjesta imam još na hardu, ali ako prestane s njima, to će primetiti. Nema šanse to da ne primeti. Pogotovo ovako i zahtevne igrice za procesor. Ja se radim i da radi, ono, bez snimanja je odlična grafika, ljudi. Grafika je u 1080p, kao... Nesta. Znači, ludilo. A brate, a zato uletim zašto mi je low FPS, te on je oko 30, pa padem 25, to, jebik. Jel se moram ovdje gore ili dole? Valjda gore. Ok, ovdje skočio, ali neću sad da probam. Znači walkthrough ću praviti, ono, šta da znam, možda pravim, ali kad uzmem jači procesor, ovako neće se zezam. I pošto u nekim misijama mi pada baš dosta FPS i bez snimanja u 1080p, ponavljam ljudi, 1080p nije mala rezolucija, tako da, ono. Ali 720p mnogo loše izglede, ono stvarno, u daljini treperi bukvalno. Tako da neću tamo da igram, jedino se kad snijem onda igram, samo tako. Idemo da misiju, uradimo još ovu misiju i onda... Paf, ne da uletiš u njega. Super. Izbjegli smo.
Ne, ništa nisam ja već odavno. Gladan sam, ali GTA 5. Ja sam uzeo opravdanje za 3 dana. Znači ne idem cijelu nedelju u školu. Ha. Gde smo mi sad? Sad će prijatelji da padne noć. Mi se jako sviđa grafika po noći kako izgleda. Nije kao GTA 4, sve crno sivo. Da ljudi, nije sve crno sivo, mnogo je lepa grafika. Ono. Kamera. Uvao. Šta je ovo? Ovo vidi, vidi. Kakav ti to kompjuter? Gdje ti je grafička, brate? Gdje ti je hladnjak? Gledaj bre, gledaj to. Gdje moj komp? Gledaj, treba ni grafičku, nema ni hladnjak. RAM vidi se da ima. Ludilo, brate. Ovo neki haker žešći. Pa dobro. Vidimo se samo za sekund. Ajmo nazad, nastavljamo da radimo. No, ima i safe ovdje, bret. Ima ovaj svašta. Sada je bre u auto. Idemo. Vidi, ovo trebamo da baš dosta da idemo sad. Muziku ugasi. I peče. Jao, ljudi, jedan sam čekao da izađe GTA 5 za PC. Jao. Sam gledao gameplay, ljudi, to je bilo ludilo. A jeste da nije dobra grafika ovako, znači se ono loše izgleda. U 720p. Ali dobro. Ipak je to GTA 5. Ovako ne bi ni znao da vozi. Da trebam tu, da trebam ovdje. Ne, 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 da. Šta uradi, bro? Ne znam je tako da vozi. Nema šanse da je tako. Opa! Dobro. Ne pitajte šta sam sad uradio. Nikako, nemojte pitati šta sam radio, ne znam, ja. Pa brate, ovo je waypoint, baš zez. Pa se idem tamo, sad ovamo. Pa vidite šta vam kaže. Ali ovaj auto, brate, toliko se mi sjeba. Da tako kažem. Ne mogu normalno da idem s njim. Tek vuče na levo, pa na desno. Ono, zeznuto. Dobro, mogu se reći da prođem i ovdje sad, ne? Hoću preći C. Čekaj, ovo je ovdje onda, jest? Jest, E. Šta je bre ovo? Tek sad učitalo. To smo. Šta sad? Ej, sad mogu da se obuče. Pa neko smotan izgleda ovo neki. Možda ću ovo. Dobro, šta je još? Šta je ovo? Pantalon. Možda ćemo ovo. Je, ovo kockice ovdje, ne znam šta je to. Znači to ne znam, tu mi se pojavi ponekad kad altabujem pa se vratim. Pa imam li tu što je dinam, uzit ćemo onaj auto tamo, ne vidi sad da pucam da privučem policiju. Nemoj ti meni da sviraš ovdje, uzit ćemo onaj auto. Nadam se da ne malo. Gasi tu muziku. Daj, muzika je dosta dobra. Uprati, ovo ima prednje, ili? Ne, zadnje. Dobro je.
Beži bre. Tu da mi pričaš, nemoj. Futo, auto se zove Futo. To je iz GTA 4, znamo ovaj auto iz GTA 4. Kako piči, brate. Gledaj to. A stvarno nisam teo, brate. Nisam teo, ma. Svako mikrofon nije snimao. Paću ga neki. Dobro. A, idi bre. Uletim u svakog, nema šanse ja da ne lutim u nekog. Nema šanse. Idemo tamo napred. I tu, skoro smo tu. U, brate, pa ovdje učitava teksturu tek posle, šta je bre? Idemo. Programer, brate, dobar si mogu YouTube. I ćete tu vidjeti da krekujete GTA 5, a? Aj, požurite malo, a? Da drugi ljudi mogu da igraju. Šta ovaj nosi u turbi? Ja nisam vidio šta mi je onaj lik dao. To je problem. Here you go. If you guys work from now on. Hey, prototype demo room when Norris is in the keynote, minds are gonna blow. Koji lik. Ali bi te lupio sad. Ništa, idemo. Gdje te naček, tamo te nije, nije? Da. Dobro, ovo je sobi. Smiling, the cameras will pick it up, and we'll be outsourced to Molly. Radimo malo misije, ljudi. Nije samo ono. Šta je ovo? Server room. Nismo videli šta je uzela, dobro. Neću sad. Ni da gledam. Ako budemo pravili walkthrough, pripremite se da ćemo sve otvoriti. Idemo tu dole i moram da izađemo valjda ovdje. Gdje je izlaz? Evo gleda, ovo kockice stvarno ne znam šta je, to uvijek mi se povika da odtabujem pa se vratim u igru. Ali dobro, nije problem. Izvini, ali ovaj auto još nisam vozio GTA 5. Nemoj muziku, brate. Beži bre. Oči vidim kako izgleda unutra. Ludilo. Ugasi me, nećemo. Ne vredi tako da se vozi. GTA je ovo, ljudi, nije ovo. Idemo tu. Ne znam koliko imam još mjesta na hardu. Tako kad vidite da uć, prestao da snimam. Malo. Javite se, derite se. Šalim se. Stigli smo tu nazad. Dobar auto, brate, ovaj. Ovaj nije loš auto. Pa ti sad, ja moram tu da uđem. Koliki televizor, brate? Evo ću ovo da vidim. Oho, koliki televizor. Šta je ovo? Ja mogu da menjam kanal.